Погоди кој проблема сам одабрал у Браво Старсу и освои 1000 евра. Импети и ја данас управо то радимо. Дали си ти спреман? Да, да, ба спреман, значи да спремни не могу бити људи. Лайкуј. Лайкујте видео, браћо, тако је. Е сад, углавном, браћо, значи овај видео ако буде имао 100.000 прегледа, то ти је, значи свака друга особа 50.000 лайкова, лупте subscribe. Преко 60% вас прати мој YouTube канал активно, а нисте лупли стај subscribe. Тако да одма то урате и упалте то звонце, браћо. A sad, znači, na koji fazon ovo funkcioniše? Naprimjer, ja izaberem, pa šta ja znam, evo, na primjer, ovog brawlera i Impe mora da pogodi koji je to brawler. Primjera radi, znači dajem ti hintove, burac. Imaš pravo da me pitaš da li je brawler rare, da li je super rare, da li je epic, mythic, legendary i tako dalje, razumiješ, iskonto. I na taj način, znači, buraz, kroz te hintove ti pogađaš koji je moj brawler. Isto tako i ja za tebe, znači, tvojeg brawlera pogađa. Biće zanimljivo, hajde, odaberi brawlera da krenemo. Ja sam već odabrao, znači, hajde, krenem ti. Znači, možeš postaviti već neko pitanje, a ti jesi ti odabrao. Da li je tvoj brawler, nisam još čekaj, prvo ja tebe. Hajde, može, može. Da li je tvoj brawler epic? Nije epic, nije epic, znači, nije epic, definitivno. Hoćeš, stani, hoćemo, ono, jedno ti meni postaviš pitanje, jedno ja tebi. Može, može, može. Hajde, jesi ti odabrao već brawlera, nisi? Jesam. Ja, sad već jesi, dobro. Ja. Okej, znači, da li je tvoj brawler legendary možda? Jeste. Da nije ova Maggie ona, kako? Jeste. Ložiš, da, ložiš. Bura, znaš zbog čega sam to pomislio? Zato što tvoj je novi brawler i u posljednje vrijeme često igraš sa tim brawlerom iz tog razloga. A sad, ajde dalje, postavi ti meni pitanje. Znači ljudi, samo da razjasnimo nešto. Znači ja njemu kad pogodim, tačnije kad jedan drugom pogodimo brawlera, s tim brawlerom igramo partiju, a sad Impe, ajde postavljaj novo pitanje. Da li je tvoj brawler mythic? Nije međete jedan, nije međete međetski. Da li je tvoj brawler... Ajde, ajde. Čekaj. Ajde, ajde. Nije mythic, nije. Ja, ajde. Šta je? Rare. Jeste, rare, bravo. Ajde. Stan. Da li je tvoj brawler... Znači, koji bi mogao biti? Jackie. Jackie nije, ali si blizu. Da li tvoj brawler ima dva oka? Ne, ima dva oka, ima kosu, ima, znači neki x, ima nešto, ja? Da li je tvoj brawler Penny? Gledaj, dobro, nije Penny Impe. Slušaj šta ti govorim, ima x, znači, na bradi. X na bradi? Na x na bradi, 100% x svako, ljudi, evo, jel ima? Impe, dobro, brad, paš. Ja tog brawlera nemam, čekaj. Ne možeš ovog da nemaš, znači, ne možeš biti toliki međet. Stani ba, stan. Da li je tvoj brawler... Da, ljudi moji, ovo ti je sigurno jedan od prvih brawlera sa kojim si igru, ali ajde. Jedan od prvih. A šta, ako ne pogodim, ne uzimaš ga. Imam još jedan pokušaj. Ajde, još jedan pokušaj, ajde. Impe, sve sam te rekao. Brawler... Ljudi, ovo je katastrofično. Je Daryl. Nije Daryl, nego Colt. Jel ima x, znači, na bradi? Jel ima x ić istrtan, David? O, majmune, jedan! Joj, konja, i sad ja, ljud moj, imam pravo... Pa ja, umjesto, joj, pa što mi nisi rekao da sam pogriješio, a pogađam umjesto rare, super rare-a? Pa stani, bala, ti ne znaš razliku između plavog i zelenog, mislim, između plavi i zelene boje. Ništa, odaberi drugog brawlera, pa ću pokušati. Joj, braćo moja, ako danas ne odigramo nijedno, to je zato što Impe nije pogodio brawlera, samo da se zna... Ajde, evo ja sam odabrao. Znači ljudi, vidite i sam. Odmah hoću hint. Evo, hint, buraz, igram ga često. Igraš ga često, da li je tvoj brawler epic? Nije. Jest, epic, izvini. Da li je tvoj brawler... Ajde, buraz, ovo nije teško. Stu. Jeste, Stu, bravo, aleluja ljudi. Ja sam stvarno pomislio da nećemo, znači danas, ali ajde, mislim odigra partiju. Što sam ja, pa što hoćeš konju jedan... Da vidimo mi kakav će ovo duo da bude, znači Impadine, ne znam šta bi ti rekao, i ti desno. Ajde. Ja ću tamo dati ovo već, ajde ti to za sredi, ja ću da uzmem ovo dolo. Zezlo me to što sam mislio da je rare plavi, to je najveći. Dobro, dobro je to što ti mislio da je rare plavo, međe da je jedan, a ne super rare, razumiješ ti mene, nemoj zaginuti, molim te. Zezlo se malo, nadam se da neću. Ma ja. Aha, ti. Čekaj tu, čekaj, eto me letim, stižem, nema multi, sam da znaš. Ajde, imam ovaj boost da nam postavimo ovdje, ovo, ako izgubimo, što je najgori, gubimo, ljudi moji, dosta trofeja, mislim, barem ja. Pazi. Ovdje usporenija igra dosta, znači, veći su rankovi u pitanju, tako da, ja moram Impe ulti da dobijem nekako. Sačkaj, pusti da ovog pogodim. I vidi, neće vam. Dobro je, on napade tamo nešto.
Odeš na... Op, op, uzmi imp, ultu, bravo, ima ultu, ima ultu, ima ultu, moram imaš lagano, ultu. Ja nemam ultu konju, moram ultu da optimpe. Pa udaraj pomalo, udaraj pa pomalo. Koga da udaram kad ne vidim niđe niko... Aha, evo ga ovaj. Pucaj, samo pucaj, vidi, vidi kako pobjegao se i papci, ništa se ne skira, sve u redu. Op, op, to je to, imam već ultu. Znači, čekaj sad impe, imamo priliku da ih možda ubijemo. Uuu, pazi, polako, pazi, pazi, stani. Ovaj Edgar je tu. Ovdje su dole neki likovi. Evo Edgara, znači, vamo, lijevo ima Edgar. Uuu, pazi impe, ovdje smo gor, donji. Op, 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 op. Bravo, bravo, saga, bravo, saga. Bravo, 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 pobježe. Vidi konja, vidi što pobježe. Ma djeće, bolan. Djeće. Pazi, upomoć, upomoć, one. O, impe, help, pogine ja. Pa šta upomoć, šta ti zoveš upomoć, međed? Od kog si poginu? Od onog, lov je totalno impe, tu je. A ja skaci, buraz, naj, ej, slušaj, pokvareni brovler, 100%. Znači, onaj je brovler pokvaren, braće, ovo nije fair. Skaci ko kengur, evo ga, tu je. Nije tu, nije, stvarno nije tu, ali ako ništa ima multi, buraz. Znači, bravo. I ja, dobro, impe. Neće, on zadugo moći, pas, pas, neće polako, zadugo. Buraz, tri tima su, barem drugi da završimo, bit će bomba. Lajkujte video, ljudi, ako još uvijek niste, sad je pravo vrijeme, sad je pravi trenutak. Evo ga ovaj impe, ovaj lov. Treba milta. Sad ga, to je tu. To je to. I jao, ja pogide, brate. Ubio sam ovog, dobro sam odigrao. Međutim, 10 sekundi impe. Pas. Clean up. For the win. Sad napada i dole. To je to. Rokaj se. Op. Ma bravo, pusti ga malo. Ja, dobro. Dobre. I jao, pazi, evo od ovog teammatea. Op. Sad ga. Ne, pogide, opi. Buraz, ja sam loš. Bravo. Reka, ja sve, ma bravo, reka, ti ja se. Dobar! Ne! Ti ćeš sve, jel? Ti ćeš sve! Joj, ljudi, dobro, dobro. O, impe! Izgubio, šta je? Bura, stvarno, ja sam loše odigrao, ali imali smo damage-a popino. Super je ovo, ljudi. Drugo mjesto, znači... Ovo je odlično. Ako ništa, bolje i ovo nego da smo izgubili trofeje. Ajde sad ti odaberi prvi brovlera, a ja ću da pogađam. Znači, daš ti da postavim pitanje. Prvi, pa ti drugi i tako dalje i tako bolje. Ajde, ja odabro brovlera, jesi ti? Nisam još, ali evo. Joj, čekaj. Koga ljudi moji da odabere? Evo, znači, ovog ćemo brovlera da odaberemo. Iskreno daj Bože da ti pogodiš, ali ajde de. Ajde, e sad, ti mene prvi. Znači, da li je tvoj brawler super rare? Ne, nije. Nije, dobro. Da li je tvoj brawler mythic? Nije moj brawler mythic. Da li je tvoj brawler slučajno mythic? Ne. Da li je tvoj brawler epic? Epic nije ni epic, buras. Dobro. Nije ni epic. Da li je tvoj brawler epic? Jeste. Znači, ja sad imam pravo da nije EMZ. Nije. Da li je tvoj brawler super rare? Jeste, super rare je. Znači, čekaj. Sad. Da nije... Ljudi moji, Karl nije Karl, brate. Znači, kod tebe je epic, jel tako? Ja. EMZ nije. Joj, kontam da nisi uzeo možda PEM. Nije PEM, jel ne? Ne, nije. Da li je tvoj brawler ljudsko biće? Jeste. 100% ljudsko, dobro. Znači 100% ljudi. Dobro, znači kod tebe, da nije ova Bea možda? Ne. Joj, znam koji si, 100%. Pogađam, bura, sljedeću. Ako ne sljedeću, onu tamo. Nije. Ne, izvin, stan, pogrešao sam, pa, epic je bo. Pa, čekaj, zeznu sam se, a boj je epic. Epic, da li je tvoj brawler, daj ovaj. Ali opet, nije. Blizu si, dobro. Pazi, skroz si blizu. Odmah mi je taj brawler do toga. Dobro. Znači, pazi, ti si Edgar. Jesam. Pa to, Rocky, pa znate kad sam znao, ljudi, pa bravo. To se zove profesionalizam. Da li je tvoj brawler Jesse? Jeste, evo me Jesse, znači idemo. Bravo, Jesse. O, ljudi, Jesse, moji, braćo moja, pa šta je ovo? Edgar i Jesse, znači idemo, Rocky, u pobjede. Šta je, evo te, aha, molim. Da mi reci, koliko imaš ti sa Jesse, Sud, ne znam, buraz, ne znam stvarno, ali ova Jesse je prejaka, što je najjače. Koliko imaš trofeja s njom? Pa ne znam sad, nisam vidio, mislim, ja nisam vidio stvarno, ali imam popino, ja mislim. Tako da pasim te. Edgar je, znači, brutalan brawler. Samo što nema well power. Ljudi, koji je vama najdraži brawler, dole u komentar vam napišite, znači, koji je vaš najdraži brawler. Rosa će sve da popiju. Čekaj, ba Rosa. Jo, impe, čekaj. A bura, što skočio, nemam ja. Pa nisam htio na nju da skočim, slučajno, nema veze, uzmi to. Hajde, taman sam tebi nabio tih gemova. Udaraj. To i radi. Oj, stani ulta! A, jesi smotan! Nisam smotan, majmune, eto, ubio sam ga konjino! Slut, ubio sam ih, sluti! Dobro. Mogu ja sve sam konju! Pa gdje si ti tu? To, ubio sam ga. Bravo, uzmaj to, ajde ovog da napadnemo. Uuu,
Uj, ovo skida helta, bježim te, bjež dole. Pa ima još, polako. Nije zezancija, moramo smireno buraz ovu da odigramo. Treba mi ulti. Olova ima velik range, brate, ovo nije normalno. Šta, ovo ubija ljudi. Kad će ti ulti? Imam ulti, ali čekaj. Imaš ulti. Ti moraš jedino sa ultijem da ovog napadneš, da priđemo u isto vrijeme. Hajde dol, clean up. Pazi, ima i ovi. Oj. Dobre, pogodio sam onog pofino, gledaj koliko je low, brat. Znači ona je, to, ovo je super ispalo, drži majmuna. Evo drži majmuna, ubio sam ga. Ja. Oj, ali majmun skače, brate. Vidi ovo. Pa daj, nemoj me spati. Imamo leđa. Pem je tu. Pa može izgleda. Oj, koliko mu skidam health, ovo nije realno. Bravo. Oj, sam da mi je da Pem ubijemo, Pem je najopasnija. Aj, majmunče je opas. Šta je? Op, to, bravo, Rocky, kako od sad ga, Rock, no, on će on na mene da skače, pa mogu ja da evo skačem, ga, to je to. Slone, je, to je to, ljudi, pobjeda, pa Impe mi dobro, vidi. Ubio sam majmu na njegovim, znači, njegovu moć, eto. Pa bravo, pa ovo dobro funkcioniše, iskreno, kamo sreće da mi ovako, ovaj, biramo provere na ovaj način, da pogađamo i da osvajamo trofeje. E, sad, Impe, ajmo dalje, sad ću ja da odaberem prvi brawlera. Dobro, i to ću da odaberem ni manje ni više nego ovog brawlera, ljudi, znači ono vidite i sami. Ajde Impe, postavi prvo pitanje. Ajde, da li je tvoj brawler epic? Mislim prvi pitanje, epic nije epic, brate. Dobro. Znači, pazi, da li je tvoj brawler mythic? Ne. Dobro, ajmo dalje. Da li je tvoj brawler... Ajde. Stani, super rare. Nije super rare, definitivno. Dobro. Ljudi, ovo nije super rare, jel tako? Pa tako je, Rocky, tako je. Ajde, da li je tvoj brawler super rare? Ne. Nije, jel tvoj brawler mythic? Jest, moj brawler je mythic, definitivno. Da li je tvoj brawler Mr. P? Jeste, Mr. P, dobro se ovo pogodio, znači ajmo dalje. Da li je tvoj brawler epic? Jesam te pitao to? Aha, epic. Dobro, nisam te pitao, vjerovatno zato što mi nisam jednom rekao da jest. E sad, znači, bio će Edgar malo prije, jel tako? Da. Sad si griv. Ne. Au, brate, dobro, aj dalje. A stani, ja postavljam pitanje. Joj, da li je tvoj brawler ljudsko biće? Ne. Uf, pa stani, griv, dobro. I jao, brate, stani, stu da nisti. Nisam. EMZ. Nisam. A, buraz, gotovo, ajde još jedan pokušaj. Možda ga nemaš. Da li tvoj brawler, možda ga nemam, dobro si, joj, vidiš ti to, čovječ. Joj, pa imam ja dosta ovdje neki brawler što meni fali najiskrenije, braćo, ali ja gledam ono, slušaj Impe, da li tvoj brawler ima, znači, bow? Nema, ajde dalje, biraj novog brawlera. Odustaj. No. Po šta ćemo, buraz? Nani je bio. Nani, mođe, ajde, što ne, odabrao sam novog brawlera. Ajde, da nije slučajno rare. Ne. Au, brate moj. Znači, odmah, hint, epic je. Epic je brawler, dobro, ja. Znači, da nije, pa sad si onda grif. Nisam. Nisi. Nisam nijedan što si me pitao, eto. Uf, pa buraz. Jao, brate moj. Znači, i dalje, jel taj brawler ljudsko biće? Jeste. Da nisi Piper? Ne, ali reći ću ti jedan hint, fali mu nešto. Šta mu bila, oko mu fali? Nije oko, ali nešto drugo jeste. Znači nije oko, ali mu fali, joj ljudi, šta mu fali? Pogledaj, možda ga nemaš. Čekaj, evo to i gledam, buras. Šta fali, sad ti mene da ubiješ? Oj, šta fali, ljudi. Kad ga vidiš, odmah će skontati. Pa znam da će ja skontati kad ga vidi, kako će ga vidi, ako ga ne mogu skontati. Mislim ja, ali ga ne mogu pogoditi. Buras. Aj, pokušaj, pogledaj, fino. Znači, ljudsko je biće, fali mu nešto, ima oba oka. Ima oba oka? Ja. Pa nema teoretske šanse. Jel moguće, ja sam toliko smotan. Ne, ja sam već odšao vamo na mitu brawlere, brate. Evo, ću da ti kažem koji je. Nemoj mi govor, čekaj, sad ću te pogoditi. Aj, pokušaj. Fali mu nešto, joj šta mu fali. A, znači, bit ću u fazonu, znam šta mu fali, ali ne znam. Fali mu, brate. Ne mogu da vjerujem. Ne znam, ajde govor koji si. Boni, brate, moj, Boni. Pa daj, bole, majmune, pa kak... Pa fali zub. Čekaj, nemam ja Bonija, brate, to je najgori. Pa to sam ti rekao, konju možda ga nemaš. Joj, vidi što zub fali, dobro si, ništa. Šta ćemo sad?
Moram drugog da biram. Biraj, biraj drugog, znači birat ćemo do zore impe. Pa ti vidi sad. Ajde odabro sam. Budi lopit epik. Mitik. Oj, bože dragi. Mr. Peace ti sad. Nisam. Oj, bože dragi. Možda ga nemaš, a možda ga imaš. Možda ga imaš zapravo. Mitik, mitik, mitik. Max! Ima problem koji... Ne, u stvari problem, nego inače nosi nešto što ti nosiš svaki video. Aha, dobro, to varam, nije teško, sad dok ne vidim nekog s naočarma, znači buraz, ovaj, Byron. Jeste, napokon, to je to, dobro je, dobro je, ljudi, idemo dalje. Impe, da sam smotan, čovječ, halo, koga sam ja ono odabro, ili ja tek trebam birat? Ja zaboravio buraz. Pogodio sam ti nekoga, ali pa ne znam koga? Ja koga. Joj, ljudi moji, koga pogod? Ljudi moji, došlo je do male blokade u našim mozgovima radi mog previše velikog pogađanja, tačnije dugog pogađanja, ali iskontali smo da je Mr. P. Samo vidiš na kraju buraz, znači Crow Legendary Brawler, razumijem. Ali nema veze, ja sam ready i idemo u novu partiju. I evo nas, tu smo, znači ajmo sad Impe, ajmo no, sad pun gas. Šta se desilo? Jednom sam odigrao onako random duo showdown. Dobro. Dobro. Obojica smo bili isti brawler. Kako obojica? Eto, ne znam kako, moguće na koji način. Ja kad sam vidio, rekao, je li moguće ovo? O, evo ovamo dvije kutije Impe, dođi vam. Ne znam kako to, ljudi moji. Kako to, braćo moja? Vidim, ja tebe hiluje. Ja tamo pogod ljudi. Pogod čovjeka u žbunjiću. Oj, brate, sad će nas ubitrati. Izvidi, ljudi, ja sam slučajan. Eto, ja ti stvarno već. Ne mogu, ja gađam, brat, ma nemam šta vam pomoći. Sam bjež, sam bjež. Mi majnki ja. A možda nisi ti. O, on će skoči na tebe. Šute, vidiš da bježi. Bježi vamo, ode pivi. Bježi, otkrićem poziciju, braćo moj. E, slušaj, ja tebe mogu healat, tako da ću biti za tebe sve vrijeme te healat. Vidi, vidi. To, bravo. Bože, drag, šta? Vidi ovdje, vidi ovdje. Ma, to je to, buraz, mi smo kora konja. Odva. Healam te, Šone, healam te. Sam ti healaj. Tam šta je to, support, jel? Pa, ajde kažemo na neki način. Vidio ih mojih pigmina, zaboravim, daj da ovog ubijemo, brat. Ova je zeznut. Op, op. Joj, vidim u teammate-a, pa ovo ne valja nikako, brate, ne valja. Ajde, Impe, možemo mi ovu. Aj. Joj, daj onog bulija upt nekako, to je bila premija, buraz. Ovi se... Bulija. O, gledaj, moji pigmin, šta ovamo u rači? Dobar. Op, op, ajde. Ajde, ajde, to pogide, buli, nije pogide. Pas deđa! El primo. Aj Impe, evo primo. Sad ga, to ubio sam ga, to, i on to, je mene, to, ja suzmi to dole, help. To dole, bravo, ne, bože. Sad ga, ma ne mogu, moš imaš puno što ne brinu, znam da imam puno, op, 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 dođi vam, sam tić, šta doživ, znači ti, živ smo, ajde vam, maj munčino, o vidi, uj, jel me zel, uuu, ubi ga moj minion Impe, ja, jes glup, aj, mi ti iz glup, nisam glup, Gotov, što ne, slab sam. Pa znam da slab. Sad udaraj! Pa udaram! To je to, dobro je, dobro je, joj da smo ovu izgubili, ne bilo definitivno dobro. I bojiš se, ja ne mogu... Ne bojim se ja, brate, nego nemamo ono čudo, ispucam sve. E, pazi, damage je fenomenalan, a oko tebe je katastrofičan. Ne, ja sam te healovo budalo sve vrijeme, nisam udaro. Uglavnom, ljudi, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo! Boy.